Dobar dan, poštovani gledalci. Posle 3 dana rasprave Narodna skupština dobila je predsednicu, to je Ana Brnabić, kako ste već čuli. Također izabrano je i 6 potpredsednika, generalni sekretar, članovi odbora i međunarodnih delegacija. O ovom zasedanju, ali i o nastavku rada Skupštine, razgovaramo sa našim gostima. To su narodni poslanici Snežana Paunović iz Socijalističke partije Srbije. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala vam. I od juče je potpredsednica Skupštine Srbije. Čestitam vam na tome. Hvala. I Miroslav Aleksić, predsednik Narodnog pokreta Srbije. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. I šef poslaničke grupe koju u stvari većinski čini vaš pokret. Gospodine Aleksiću, evo, vaša poslanička grupa kao i još neke opozicione, učestvovali ste u ovoj debati o izboru predsjednika Narodne skupštine, ali niste bili tu na glasanju. Zašto? Pa ova 3 dana skupštinske rasprave su zapravo pokazatelj kakvo nam je stanje u društvu i šta se dešava od momenta izbora koji su održani 17. decembra u okolnostima gde je utvrđena velika krađa i gde je utvrđena uzurpacija volje građana i Beograda i Republike Srbije. Nastavilo se to sa parlamentom. Mi smo, zbog toga što smo dobili preko 1.100.000 glasova kao naša koalicija Srbija protiv nasilja i koalicija NADA, ušli u parlament, učestvujemo u radu jer moramo da zastupamo interese tih naših građana, ali svakako nismo želeli da na bilo koji način učestvujemo u dogovorima u smislu bilo čega što bi dobili u parlamentu kao volju predstavnika vlasti. Mi nismo juče bili u sali u momentu glasanja za izbor predsjednice parlamenta, ali smo se odmah posle toga vratili kada je u elektronski sistem parlament ušao predlog za izbor potpredsjednika, gde je i moja koleginica Snežana Paunović, jedan od kandidata. Ušli smo u salu sa željom da učestvujemo u raspravi, jer ta rasprava nije bila objedinjena. Međutim, prva stvar koju je novoizabrana predsjednica Skupštine uradila jeste da je onemogućila raspravu u skladu sa Poslovnikom i zakonom na koju smo imali pravo. Ona nam je onemogućila da govorimo o kandidatima za potpredsjednike Skupštine. To se nikada u istoriji parlamentarizma nije dogodilo i žao mi je što zapravo to je poruka šta možemo očekivati u narednom periodu od nje kao nove predsjednice parlamenta. Dakle, ne da nećemo ići ka nekom boljem dijalogu, normalizaciji, nego ćemo ići dalje u gašenje institucija, parlamentarizma i naravno ono što zaista stvara jednu jako ružnu i lošu sliku jeste kordon policije koji stoji sve vreme u Skupštini kao nikada ranije, ljudi koji ne dozvoljavaju da se mi krećemo kao narodni poslanici. Ja sam hteo da odem do gospodina Stojana Radenovića, zato što jednostavno me čovjek ignorisao, nije hteo da uopšte pogleda kad ja tražim povredu Poslovnika. Kad sam ja krenuo, oni svi skaču kao da sam ja krenuo tamo i onda naravno tabloidi to zloupotrebljavaju, prenose da sam ja na serveru i tako dalje. Ali prosto, eto, mi nismo hteli da učestvujemo u glasanju, ali u raspravi svakako da i učestvovat ćemo i dalje u raspravi. Ali predsjednica parlamenta je juče na jedan vrlo nedostojan način uzurpirala svoje ovlašćenja, svojom voljom rekla da nema rasprave. Ja sam bio u sali, ja sam se javio kada je pitala da li se neko javio za reč. Izbrisala me jednom iz sistema. A što je vama bio, evo, sad moram, pošto su to je bilo u prenosu, sad daću vam, gospođo Paunović, reći, izvinite, molim vas, nego samo da ovo razjasnimo. Mi smo čuli gospođu Brnabić koja je juče rekla da su bile konsultacije prethodne nedelje o potpredsjednicima. I sad pratim ja dugo Skupštinu godinama. Sjećam se da je, na primjer, i u avgustu 22. je bio onaj dogovor ranije na konsultacijama pre zasedanja. Dogovore se sve poslaničke grupe o potpredsjednicima i tu nema rasprave. To je bilo neko pitanje uobičajene prakse. Svi glasaju za sve i tako se izaberu. Sad vi ste rekli nećete iz vaše poslaničke grupe da dajete potpredsjednika, niste došli na konsultacije. Samo da to prosto razjasnimo. A što ste onda htjeli da raspravljate o drugima? Pa zato što imamo pravo, zato što nam Poslovnik to omogućuje, zato što nam zakon omogućuje. Mi imamo pravo, kao što smo raspravljali o predsjednici Skupštine. Ali ja sam ispravno shvatila ovo kad sam povezala 22. i ovo, samo to da pitam. To je zamena teze. To što mi nismo bili na konsultacijama je naš izbor i naše pravo. Nama po Poslovniku sleduje određeni broj članova radnih skupštinskih tela. Mi smo to dostavili u skladu sa rezultatima, odnosno brojem poslanika u grupama. Nismo u konsultacijama učestvovali, ali to ne znači da bilo ko može nama da oduzme pravo da učestvujemo u radu sednice. To je uradila predsjednica novoizabrana i vrlo je loš početak i startnje. Na razgovor i da dam i njoj priliku. Dakle, vi jeste jedna od 6 potpredsjednika, odnosno potpredsjednica Skupštine. Kako je iz vašeg ugla izgledala ova rasprava, evo, prethodna 3 dana, pa i one konsultacije koje pominje gospodin Aleksića na koje nije došao? Pa moram da vam kažem da pamtim sve ovo o čemu ste razgovarali sa kolegom Aleksićem, pa i te konsultacije 2022. godine. I ne razumem, kao što juče nisam razumela odluku opozicionih kolega da pre svega izađu iz sale dok traje glasanje o predsjednici Skupštine, jer je vaše neprikosnoveno pravo da kod kategorije da li ste za ili protiv, konačno kažete protiv ako tako mislite. Koji vid i demonstracija čega je bilo izlaženje iz sale, ja to ne razumem. Sa druge strane, stoji jedna poslovnička čak mogućnost, da ne kažem obaveza, da kada sednica ovog tipa počne, a ovo je konstitutivna sednica koja je imala, čini mi se, 6 tačaka, i o svakoj ponaosob se vodi rasprava, vrlo je moguće da ako želite da učestvujete u raspravi, vi predate listu svojih ovlašćenih predstavnika i govornika na samom početku te sednice ili, na primjer, u ponedeljak, kada smo svi zajedno to uradili, kada je počela rasprava o predsjednici Skupštine. Sa druge strane, nisu konsultacije dobra volja vladajuće većine. Ajde da to kažemo zarad građana Srbije, jer mislim da je korektno reći ono što je suština. Od pamtiveka Republika Srbije i Skupština Republike Srbije funkcioniše na način da proporcionalno broju poslanika podele se potpredsednička mesta. Mi smo imali u prošlom sazivu jedan presedan i to pamtimo, gospodin Aleksić i ja. Čini mi se da smo čak sa istih pozicija ušli u te konsultacije. Prošle godine je bilo 7 potpredsednika. Tako je. Imali smo 7 potpredsednika. Zašto? Evo, dozvolit ću gospodinu Aleksiću da me demantuje. Ja zaista važim za neko ko želi da uvek kaže samo istinu. Na istu proporciju koja se danas dogodila, a to su 4 potpredsednika iz redova poslanika vlasti i 2 iz redova poslanika opozicije, mi smo upali u jednu nedogovorenu situaciju između kolega iz opozicije koji, čini mi se, baš grupacija okupljena oko gospodina Aleksića i Demokratske stranke, nisu želeli da podrže Borka Stefanovića, nego su insistirali da njihov kandidat bude Lutovac. I u tom kontekstu je vladajuća većina napravila ustupak i mi smo u prošlom sazivu imali 7 potpredsednika. Ono što se takođe desilo prvi put u prošlom sazivu jeste da se ne glasa u paketu za sve potpredsednike. Konsultacije zato postoje. To zaista nije kategorija o kojoj se raspravlja. Iako bih ja volela, ako je bilo te težnje da se diskutuje, razgovara, polemiše o kandidatima za potpredsednike, kao jedna od njih volela bih da čujem šta su zamerke bile konkretno na temu, eto, mene, ali i svih ostalih kolega. Mi smo prošli put imali tu situaciju da su svi poslanici glasali za sve, osim opet grupe poslaničkih gospodina Aleksića i gospodina Lutovca, koji su glasali, ja vas molim, ali ovo je jako važno, samo za gospodina Lutovca i za gospodina Borka Stefanovića. I tu se negde, bojim se, trasirao ovaj put o kome govorimo danas. A danas govorimo o činjenici da ne učestvovati na konsultacijama jeste pravo lidera poslaničkih grupa iz redova opozicije. Ali sa druge strane, sva ostala prava, pa i pravo, čini mi se da je kolega Aleksić rekao, da daju svoje kolege u odbore i radna tela. Sad je moje pitanje, ako je to urađeno, a jeste, ako je usledilo glasanje o radnim telima, a jeste, zašto pobogu niste glasali za svoje ljude? Da samo precizno kažemo šta se desilo na jučerašnjoj sednici. Čak i kada bi bili u pravu, pa da kažemo da je Ana Brnabić grubo prekršila Poslovnika, nije. Mogućnost da se prijave za reč su imali u svakom trenutku, da predaju listu govornika u svakom trenutku, naročito u ponedeljak. I konačno, ako se desio propust, pa nisu razumeli da imaju to pravo, što opet poštujem, onda su imali mogućnost da o generalnom sekretaru, na primjer, predaju liste govornika u periodu dok je trajalo glasanje za potpredsednike. Ni to se nije desilo. U tom tajmingu smo mi imali samo jedno onako prilično bučno lupanje Poslovnikom o klubu koje je bilo neprijatno. Videli su to gledalci drugog programa u prenosu. Gospodine Aleksiću, šta vi odgovarate? To je sada već zamena teza. Prosto mi smo se i prijavili i predali liste. Ja lično predao liste. U kom delu? Za poslanički ispred poslaničkog kluba Narodnog pokreta Srbije i u ponedeljak i juče. I ja se javio kao ovlašćeni na poziv nove predsjednice da učestvujem u diskusiji o izboru potpredsjednika. Možda bi ja vas hvalio, ali vi to niste imali priliku da čujete juče, zato što je predsjednica parlamenta oduzela pravo poslanicima da o tome diskutuju. Dakle, što se tiče dalje, pa vi znate, gospođo Paunović, da nema rasprave ni o sekretaru odvojene, niti o članovima odbore. Pa zato što ste ukinuli. Zato što ste ukinuli. Nije, nego zato što je prosto takav dogovor. Pa nije takav dogovor. Saziv je bio vrlo jasan. Rasprava je bila i u EU parlamentu je bilo samo rasprava o potpredsjednicima. I tu stavljamo tačku. Dakle, ovo juče je gaženje demokratije, gaženje institucije parlamenta, ukidanje govora, prosto jedna neverovatna stvar koja se nikada nije dogodila. Možda je to greška. Nije se snašla predsjednica parlamenta. Mislim da se pre niste snašli vi, kolega Aleksiću. A nemojte da pričate takve stvari. A čekajte da vam kažem. Ja vas nisam prekidam, molim vas. Izvinite, ali zaista bez ambicije da vas prekinem, nego prosto da ljudima ipak kažemo istinu. A šta je istina? Pa istina je da je mogućnost prijave... Da sam ja mogao da govorim, a nisam hteo svojom voljom. To je istina. Ne znam ja da li ste vi svojom voljom hteli ili niste. Kada ste se prijavili? Bili ste navodno... Pre nego onog momenta kad je predsjednica parlamenta tražila da li se javlja neko za reč. Ja se javio prvi. Ja se sećam da ste se prvi vratili u salu. Ali nisam sigurna da vam je kartica bila ujedina. Da, bila je. To je proverljivo. Samo da vam kažem, molim vas. Vratimo se sa te polemike što je prošlo. Ja imam još pitanje za vas. Važno, nema problem. Samo jednu rečenicu. Ajmo kratko pa da nastavimo razgovor o pitanju. Apsolutno. To i oko potpredsjednika, i oko odbora, članstva u odborima, to je forma, to nije suština. Ovdje je suština šta se dogodilo na izborima 17. decembra, politička kriza u kojoj se mi nalazimo kao društvo, nasilje ljudi koji su uzurpirali državu Srbiju, njene institucije. Sve ste to, gospodine Aleksiću, već rekli, čuli naši gledaoci. Oni sada sprovode političko nasilje nad opozicijom, nad građanima Srbije koji ih ne podržavaju. Opozicija juče napiše zahtev. Lista Srbija protiv nasilja, lista NADA. Vi napišete zvanični zahtev da se u najkraćem mogućem roku u cilju smirivanja političkih napetosti održi dijalog vlasti i parlamentarne opozicije. Šta vi predlažete? Koga vi pozivate na razgovor? Gospođu Paunović, gospođu Brnabić, koga tačno? Šta ste zamislili ovim predlogom? Dakle, taj naš zahtev je nešto što je po meni potpuno zdravorazumski korak u ovoj krizi u kojoj se nalazimo. Nalazimo se u dubokoj političkoj i društvenoj krizi. Nalazimo se u situaciji da koliko brzo ne reagujemo i ne sednemo da razgovaramo o tome, ući ćemo u još dublju krizu, još veću agresiju, još veće podele i ne znamo kako će se to završiti. Da li će uopšte biti uslova za održavanje bilo kakvih izbora u narednom periodu? Nas čekaju izbori u Beogradu, čekaju nas lokalni izbori. Da bi se izbori održali, moramo dogovoriti uslove pod kojima će se ti izbori održati. I upravo smo mi u skladu sa onim što je preporuka ODIHR-a uputili zahtev da predstavnici koalicije Srbije protiv nasilja, predstavnici koalicije NADA, organizacije koje je posmatrala izbore CRTA. Tako je, kao delegacija. Sa druge strane, sa predstavnicima koje delegira vlast. Mi smo zahtev uputili premijeru, kogod on bude bio, da li sada vršilac dužnosti ili novo izabrani u narednim danima, ili predsjednica Skupštine. Dakle, to su dve institucije koje treba da se bave zajedno sa nama, koji smo opozicija i također institucija, da probamo da dogovorimo ono što će nas čekati u budućnosti na izborima. I to mora da se uradi jako brzo i hitno. Ako ne bude te volje za razgovore, mi smo pružili priliku i preko svega smo prešli, preko svega ovoga što trpimo, iživljavanja, medijskog targetiranja, pritisaka, ucena, prosto da pokažemo razum za ono što se dešava u državi. Ne znam da li će se to dogoditi. Ako se ne dogodi, mi ne možemo tu ništa. Većina je ta koja definiše ambijent u kome se živi. Jel bi to bilo pod okriljem Skupštine Srbije? Kako ste zamislili ti razgovori uz još neke posrednike? Imate li neke preciznije predloge pa da sad evo javno i kažete? Koji treba da pređu na tehnički nivo kad se usaglasi politički šta je to minimum. Dakle, to je birački spisak, to je ravnopravnost u medijima, to je pritisak kome su izloženi građani od predstavnika vlasti i sve ostale druge strane. Ima li mogućnosti za ovaj razgovor? Je li to realno očekivati u narednih nekoliko dana? Apsolutno, ja ne vidim razlog zašto ne bi bilo. Čak ne mislim da je Ana Brnabić, uprkos teškim kvalifikacijama koje su o njoj izgovorene, neko ko neće razumeti jednu ovakvu inicijativu ako je ona konačno usaglašena i iskrena. Ja u tom kontekstu verujem da će se konsultacije tog tipa vrlo brzo dogoditi. I na kraju, ono što možda nisam razumela iz tog zahteva, iako ga nisam videla, jeste zašto premijer u tim razgovorima, jer konačno mi govorimo o preporukama ODIHR-a koje se mahom tiču izmena zakona, sad svejedno je o kom zakonu govorimo, što znači jednog skupštinskog dela posla o čemu suštinski treba, možemo i na kraju svih krajeva moramo da razgovaramo kao narodni poslanici u parlamentu Republike Srbije. Šta je realno promeniti u ovom relativno kratkom roku, ako govorimo o izmenama pre 2. juna i pre najavljenih beogradskih izbora ili pre najavljenih lokalnih izbora koji će se desiti nešto malo iza toga, o tome treba da razgovaramo opet na način što ćemo imati svest da samo od nas koji sedimo u toj sali i od našeg ponašanja zavisi tok sednice, njeno trajanje, konačno kvalitet zakona koji treba da predložimo. Ja se sa druge strane sećam da smo 2020. čini mi se kada su se desile izmjene zakona, izbornog zakona opet po preporuci ODIHR-a, opet kao posljedica međustranačkog dijaloga. Ja ne mogu da tvrdim da je gospodin... Tad je bio onaj razgovor sa evropskim posrednicima i bez njih. Pa u dva fronta je gospodin Dačić, ako se sećate, razgovarao. I sa proevropskom opozicijom i sa opozicijom koja nije prihvatala uopšte evropske parlamentarce kao neko ko bi trebao da bude posrednik. I iz toga su izašle zakonske izmene zbog kojih smo opet kao vladajuća većina bili kritikovani jer smo to uradili u izbornoj godini praktično. Ova inicijativa nas dovodi do toga da ćemo izmene izbornog zakona malte ne učiniti u izbornom mesecu gotovo. Ali evo ovaj birački spisak o kojem pominje gospodin Aleksić, je li moguće to učiniti transparentnim ovo kako zahteva opozicija? Ja sam sigurna da jeste i ne mislim da on i do sada nije bio transparentan. Možda on nije bio u fokusu kolega iz opozicije. Ono što zasigurno mogu da tvrdim jeste da sa pozicije nekoga ko je i Socijalističke partije Srbije imao kao poslanik pravo da se recimo i time bavi. Ja to nikad nisam pokušala, ali nisam sigurna da ne bih uspela da sam želela. Prema tome, treba to ustrojiti. Ja nemam ništa protiv toga, ali nemojmo da krećemo sa tezama da je ovo istorijska krađa, da su ovo ne znam kako pokradeni izbori, jer prosto čak ni izveštaj ODIHR-a ni u jednoj rečenici ne govori na taj način o izborima koji su se dogodili u Srbiji. Da li je tu bilo propusta na biračkim mestima? Jeste, ali ja, nažalost, i moju i kolegi Aleksića moram da kažem da ako smo svi imali tamo posmatrače, onda mora biti da je nešto ipak malo i do nas. Nešto smo propustili u tom hodu ako se to tako transparentno dešavalo. Ne možemo blanko kriviti sada bilo koga, bez obzira što najpre se ne osjećam prozvanom, ali konačno zaista mislim da u ovoj fazi ono što je za mene također ostala misterija koju još uvijek nisam razrešila jeste kako je moguće da u jednom danu u kom se događaju beogradski i republički izbori toliko anomalija, po tvrdnjama mojih kolega, bude u toj beogradskoj kutiji i u tom biračkom spisku za Beograda ne bude u biračkom spisku za Republiku. Ali to je neko pitanje koje će mi verovatno vremenom razrešiti kolege. Je li to retoričko pitanje ili možda gospodin Aleksić ima odgovor? Da, ja sam uveren u to da moja koleginica Paunović je duboko svesna razmjera nepravilnosti koje su bile na prethodnim izborima i krađe koja je oličena u institucionalnoj krađi koju su sprovodili Ministarstvo državne uprave. Ali samo za ove dve kutije, ako možete. Dakle, radilo se o migracijama i planskom doseljavanju birača iz drugih opština i gradova u Srbiji u Beograd, iz Republike Srpske i drugih država u Beograd. Dakle, to je nešto što je jasno svima i to su svi vidjeli. Ne treba više o tome da govorimo. Dakle, to se ne sme više događati. Zato je važno da se iščiste birački spiskovi. Ljudi u biračkim odborima su nemoćni ako se neko nelegalno nalazi u biračkom spisku. Što on ga vidi tu, evidentira ličnu kartu i tu je priča završena. Ali problem je što se krađa se dešava pre dana izbora. Kako? Pa tako što je jedna medijska neravnopravnost prisutna 10 godina u našem društvu, gde sve nacionalne frekvencije su uzurpirane od strane vlasti. Imate jednu tabloidizaciju u Srbiji, imate strahovit pritisak na ljude, dozvolite molim vas, na ljude koji rade u javnom sektoru od strane vlasti da moraju da rade ono što im se kaže, da donose spiskove sigurnih glasova, da idu od vrata do vrata, da ih trpaju autobuse i preseljavaju ih iz grada u grad. Prosto to je jedna agresija i nasilje. Samo jednu sekundu, molim vas. To samo dokazuje da ovde nema govora o slobodnoj volji građana Srbije, o tome ko će da ih vodi i ko će upravljati zemljom. To je uzurpirana vlast, uzurpirana volja građana. Ako su sigurni u svoje rezultate, ajmo da napravimo transparentan izborni proces, ajmo da otvorimo biračke spiskove, ajmo da napravimo medijske uslove normalne za rad, ajmo da ne maltretiramo građane Srbije, pritiskamo, ucenjujemo, ajmo da batinaše eliminišemo. Znate, moguće je to ako postoji volja vlasti, ali se ja bojim da je vlast spremna da napravi fer i poštene uslove, jer bi onda izgubili izbore. Jer oni nemaju većinsku podršku građana, oni imaju uzurpiranu volju građana. Sve u redu. Hoćete vi da odgovorite, pa onda moram da vas pitam. Pa hoću, zato što ja ne volim i neću dozvoliti da se u mom prisustvu na ovaj način vređaju građani Srbije. Niko ovde nema toliko nisko samopoštovanje da bi neko mogao da ga zloupotrebljava, ucenjuje, tera, da ne citiram, ne mogu da se setim sve. Plaća. Nemojte, kolega Aleksić, pa greh je to reći za ljude. Rade vaši koalicijni partneri. Ja ipak mislim da mi ovdje imamo jednu situaciju koja objektivno vas je iznervirala i ja to mogu da prihvatim, a to je da izbori u Beogradu nisu završeni na način na koji ste očekivali, a to je da to bude ipak pobeda opozicije. Potpuno sam bila protiv toga da možda idemo na te ponovljene izbore, pre svega zato što je jedna vladajuća, odnosno mogla je da se uspostavi vladajuća većina. Ali razumijem sa druge strane i ovu težnju koju čini mi se i gospodin Aleksić ima. Da mi ponovimo ceo proces izborni i da vidimo na kraju kako će se završiti beogradski izbor. Ali u drugačijim okolnostima i uslovima. Pa čekajte da vam nešto kažem. Sad vi imate tamo u zahtevima svašta nešto do nivoa da u jednom trenutku ne, nema odir gospodine Aleksiću zahtev ko može i ko ne može da nosi listu. Nema odir gospodine Aleksiću mnogo zahteva, nema ni zahtev da imate dva ministra u nekakvoj prelaznoj vladi. To je čisti spin, molim vas. Dakle, to nije spin, to sam ja pročitala u vašim zahtevima, gospodine Aleksiću. Taj deo je tek za naredne neke izborne procese, ukoliko se sprovedu one prioritetne preporuke. Nemojte da se hvatate za to. Ne hvatam se, ja čitam šta ste napisali po Bogu, kolega Aleksiću. Ali tek u nekim narednim godinama i procesima za normalizaciju, kao što je u Makedoniji, kao što je u Crnoj Gori. Pustite vi Makedoniju, nismo mi Makedonija, daleko smo mi od toga. I nikada nećemo biti na tom nivou. Drugu stvar hoću da vam kažem. Jedino kada se može desiti tehnička vlada u kojoj opozicija ima dva ministarstva, to je kod neke krize sistema. U nekim novim izborima za 4 godine koji će biti parlamentarni, pa valjda idemo svi svesni kako se zovemo i ko smo. Ovdje je jedino važno da mi razumemo sa pozicije odgovornih ljudi da listu Socijalističke partije Srbije, odlukom Socijalističke partije Srbije, može da nosi kogod hoće. Tačka, listu Srbije protiv nasilja, također, ili kako god se ona zvala. E sad, jedino ako ćemo baš da insistiramo, da još predsjedniku Republike kažemo da proba da svoje ime da nosi vašu listu, pa da dođemo negde do tih 52, 3, 4... Ne znam, ljudi moji, ajte da se uozbiljimo. Jedno je politički proces, drugo su političke želje. Zakon je iznad svega toga. To nam predstoji da promenimo. Ali ajte da ga promenimo racionalno. Da ga promenimo u skladu sa onim što je moguće, a ne u skladu sa željama. I uvek ću biti na strani ljudi koji zagovaraju tu vrstu i dijaloga, i dogovora, i konačno razgovora o civilizovanim stvarima na koje možemo da utičemo. Dakle, ono što je već najavljeno, beogradski izbori, to raspisivanje beogradskih izbora, to će vjerojatno biti jedan od prvih zadataka predsjednice Skupštine. Očekuje se raspisivanje 3. aprila da bi bili 2. juna. U jednoj rečenici, gospodine Aleksiću, imajući na umu evo i ovu poruku koju sam malo pre rekla gospodina Žiofrea, da očekuje Evropska unija od opozicije da preuzme, kako je rekao, svoju ulogu i funkciju u novom sazivu parlamenta, ali to znači da vi idete na te izbore 2. juna? Mi samo imamo obavezu prema građanima Srbije, nikom više. I samo oni mogu imati očekivanja od nas, uključujući sve one koji su glasali za nas, pre svega njih, ali i sve druge građane Srbije. Što se tiče ovog o čemu govori gospođa Paunović, ne radi se o imenu nosioca liste, već o uzurpaciji funkcije predsjednika države gde čovek vodi funkcionersku kampanju 24/7, 365 dana u godini i kao takav nosi listu. Tu je poenta. A da vam kažem samo, evo završavam. Evo, samo u jednoj članici da se vratimo na ovo pitanje o listi za Beograd. Mi smo društvo u dubokoj istorijskoj krizi. Duboko kriminalizovano, uništeno, gde neka grupa malobrojnih ljudi koji su uzurpirali državu Srbiju se ponašaju kao da se privatizovali. Vrlo je važno to, molim vas. Hvala. Što mi ne dozvolite da završim? Pa dopuštam. Ajde, evo, odreći ćemo se i vesti. Evo jedna rečenica. Nije strašno, nego izvolite. Da vam kažem nešto, mogli biste nekad da pozovete u vesti nekog, ne iz opozicije, nekog građanina, nekog profesora, nekog čoveka koji ne podržava vlast. Poštuju nama i građani i profesori. Pa nisam primetio. Uglavnom su tu neki drugi koji treba da podržavaju vlast. Nije dobro razgovarali na ovaj način da imamo ambiciju da baš utičemo na vašu programsku šemu. Ne bismo vam ni dopustili novinari. Ali samo stvari sa zakonom. Parlament Skupština Srbije je konstituisana. Hvala vam. Ja se zaista nadam da ćemo svi biti dovoljno odgovorni i dovoljno svesni koje smo poverenje i koju ulogu dobili od građanke i građana Srbije. Ako to bude bilo tako, Neće tu biti uvek saglasja, ali će biti konstruktivne rasprave. Hvala vam na ovom razgovoru jednom i drugom sad. Malo smo duže trajali, ali nema veze. Evo, toleriše RTS sve debate. Svakako ćemo razgovarati i nekog od narednih četvrtaka. Bio ovo politički dijalog za ovaj četvrtak.